Bane, mi vama čestitamo naravno rođendan. Red je doneti poklon. Poklon koji smo mi vama pripremili nije vidljiv, nije opipljiv, ali će sigurno da ti puno znači. Ja kao autor i moj hor poklanjamo vam novu pesmu za vaš sledeći CD. Nova pjesma za novi 10. album. Hvala. Gledamo naše i slušamo naše čuperke.